Danas je prošao još jedan ozbiljan i težak dan za nas. U ovom trenutku, praktično do 15.04. aprila u Srbiji je registrovano i potvrđeno ukupno 1624 slučajeva oboljevanja od infekcije uzrokovane COVID-19. Od poslednjeg izveštaja u 15 časova prethodnog dana testirani su uzorci ukupno 645 osoba i od toga je 148 pozitivno. U ovom trenutku je hospitalizovano ukupno 1046 pacijenata, a od njih sa najblažom kliničkom slikom, praktično koji se pripremaju u kući, 69 je na sajmu. Na respiratoru se nažalost nalazi 89 pacijenata. Takođe, izgubili smo i 5 naših sugrađana. Umrlo je 5 novih žrtava virusa COVID, što ukupno čini cifru od 44 preminule osobe do sada u Srbiji. Na sajmu se nalazi 69 pacijenata koji su kontrolno testirani. Njih 38 je pokazalo negativne rezultate i oni će biti po protokolu ponovo testirani u narednih 24 do 48 sati. Ako i taj nalaz bude negativan, bit će otpušteni na dalje kućno lečenje. Do sada smo uspešno testirali 6401 osobu koja je ispunjavala kriterijume definicije slučaja. Sa svim tim naporima uspeli smo još uvek da držimo stvar pod kontrolom, da dobijemo još jedan dan. Hvala svima onima koji se pridržavaju mera. Ono što je najznačajnije je da se nismo pridržavali ovih mera i da nisu uvedene ovakve kakve jesu i da nije od početka ispoštovan stav struke da pokušamo da sprečimo širenje bolesti, verovatno bi cifre bile 10 puta veće. Mi s ovim ciframa nismo zadovoljni, i dalje nas brinu, i dalje postoji realna mogućnost da se situacija pogorša, ali ako svi uložimo dovoljno napora, imamo šanse da ovo završimo uspešno.